izaberi pravi broj. Blic TV od sada na kanalu Iris 117, Supernova i Emsat 17. Leto je uobičajeno vreme kada iz Instituta za transfuziju apeluju na davaoce krvi. U ovom trenutku situacija nije alarmantna, ali jeste zabrinjavajuća, kažu za našu televiziju u Institutu i pozivaju građane da daju krv. Apelujemo na naše građane da dobrovoljno daju krv. Rezerve krvi u institutu su 1,5-dnevne. Distribucija krvnih grupa je baš upravo takva kakva ste vi i rekli. A situacija je vrlo slična u čitavoj našoj zemlji. Uobičajene su nestašice krvi tokom letnjeg perioda. Ove godine, pored godišnjih odmora, tome su doprinele i izuzetno visoke temperature, tako da smo konkretno mi u institutu od početka jula meseca na nedeljnom nivou prikupljali od 1100 do 1400 jedinica krvi, a potrebno je negde minimalno 1500, optimalno bi bilo 2000 jedinica svake nedelje da bi se zadovoljile sve potrebe bolnica.